Danas pravimo jedan vrlo zdrav slatkiš. Za njega su nam potrebne 2 banane. Što su banane zrelije u ovom slučaju, to je bolje. Birajte zrele banane i po mogućstvu sa ovim tačkicama. Iz tog razloga, zato što su nam u ovom slučaju zrele banane jedini šećer koji će biti u ovom kolaču. Banane ćemo samo da iseckamo. I sada ćemo ih samo prebaciti u jednu činiju. A zatim ćemo dobro da ih izgnječimo. Ukoliko imate vremena, ove banane kada izgnječite, ostavite sa strane nekih 10 minuta da odstoje i da dobiju što je moguće tamniju boju, jer na taj način će se stvoriti mnogo veći šećer iz banana, a obzirom da je u ovom zdravom kolaču ovo jedini oblik šećera, jako puno će vam značiti, ali ukoliko nemate vremena, sasvim je ok da budu, evo, baš ovakve. I sada ćemo ovako izgnječene banane da ostavimo po strani dok pripremimo ostatak. Ćemo ih pustiti ovde sa strane kako bi one svoj šećer sada uspele da podignu. I u činiju ćemo staviti 2 cijela jajeta. Mutit ćemo ih blago, nikako mikserom, ali je potrebno da postanu blago penasta. Da se jaja ovako lepo umutila, dodat ćemo im 2 kašike maslinovog ulja. Možete da koristite i kokosovo ulje, ali ja danas biram da to bude maslinovo. Zatim ću dodati 3 kašike grčkog jogurta. Naravno, možete da koristite i običan jogurt, šta god da imate, pavlaku, ali eto ja imam ovaj kremasti grčki jogurt i to je nekih 150 grama. Grčki jogurt je taj koji daje tu sočnost ovom kolaču i zbog njega će biti posebno lep. Zatim ćemo dodati i 1 kašičicu cimeta po vašem ukusu, ali cimet će produbiti slatkoću ovih banana. I sada ćemo ubaciti ove izgnječene banane u cijelu ovu smesu. Sve ćemo ovo samo da promešamo dobro. Ukoliko želite, ovo je trenutak kada možete da dodate kašiku 2-3 šećera po vašem ukusu. Ja neću dodavati nikakav šećer zato što želim da sva slatkoća bude samo iz ovih banana i smatram da je to dovoljno, ali pravimo jednu malo zdraviju verziju. I sada ćemo dodati 8 ravnih kašika speltinog brašna. Integralnog možete da koristite i obično, ali eto ja sam se odlučila za integralno speltino brašno i stavljamo ovako 8 ovih ravnih kašika. Također ćemo dodati i 1 ravnu kašičicu praška za pecivo. I sada ćemo sve ovo vrlo laganim pokretima da umutimo. Tekstura treba da bude blago lepljiva.
Evo vidite kakve je teksture. Ono što ću ja sada uraditi, speltino brašno, ukoliko koristite obično brašno, ne morate ovo da uradite, ali ukoliko koristite speltino brašno, ostavite 10 minuta baš ovako da odstoji pre nego što ga preručite u kalup, kako bi speltino brašno povuklo sve te sastojke, kako bi kolač bio mnogo ukusniji. I ovo je trenutak sada kada sam ja uključila rernu, taman da se ona zagreje, a ja ovde imam jednu šaku ili 30 grama oraha koje ćemo da iseckamo. Ovi orasi će ovom kolaču odozgo dati crnu hrskavost. Naravno, možete orahe i da izostavite ukoliko ih ne volite, ali možete da koristite i bademe, lešnike, šta god da vam odgovara. Bitno je samo da su krupno seckani, znači ne mleveni. I dok nam se testo odmara, ja ću samo ove orahe da preručim u čini. Kalup sa malo većim ivicama, dimenzije su 20 puta 10 cm i visina mu je 7 cm, a vi možete da koristite kakav god želite i kakav god da vama odgovara. Samo ću ovako staviti jedan deo sa jedne strane, a drugi ćemo ovako, kako bi sve ovo mnogo lakše kasnije mogli da izvadimo. I sada ćemo preručiti ovu našu smesu. Poslednja stvar koju ćemo uraditi kako bi se on lepo ispekao, samo ćemo jednim nožićem ovako po sredini da prevučemo liniju. A zatim ćemo posuti orahe odozgo. Ostavljamo ga samo još svega 5 minuta da ovako odstoji, a onda ga ubacujemo u rernu i pečemo ga 30 do 35 minuta na 180 stepeni, ali proveravajte. Kolač nam je spreman. Samo da vam pokažem, pekla sam ga 35 minuta, a kada probodemo čačkalicu, vidite, ona je i dalje vlažna. To je sasvim ok kod speltinog brašna i kod ovog banana hleba, kako bi on zadržao tu svoju vlažnost i kako kolač ne bi bio u potpunosti suv. Ja ću ga sada tačno ovako u ovome ostaviti dok se on u potpunosti prohladi, a onda ćemo i da ga probamo. Vrlo zdrav. Može da bude doručak, može da bude slatkiš, šta god vam odgovara. Pa ukoliko vam se svideo ovaj video, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe-ujete na moj YouTube kanal i pišite mi da li želite još ovako zdravih recepata. Ajmo sada i da ga probamo. Fino sladak, savršeno sočan i savršen uz šoljicu kafe. Ljubim vas puno. Ćao!